Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je Snežana Džigurski. Zdravo, Snežo. Zdravo. Snežu ste već upoznali pre 5 meseci, Snežu kao jednu od najboljih naših novinarki, specijalistu za Crnu hroniku. Neko će reći wow. Najbolju, ja ću reći Snežu skromno, jednu od najboljih, ako wow. Se slaže. Povod tada pre 5 meseci je bila knjiga koju si ti priredila, Sretko Kalenić, Zemunski klan ko je ko. Tada nismo mogli, ja mislim, Snežano, ni da pretpostavimo dva bitna momenta. Prvi je da će to da bude jedna od najgledanijih emisija na Fajteru ikada. Veliku pažnju je zaista izazvala. I drugi, koji je i povod ove emisije, moment da je knjiga dobila, ajde kažemo, onako tabloido, još dramatičniji nastavak. Izašla je nastavak knjige Carta Abierta para un amigo. To je u stvari pismo prijatelju. Jeste. Je tako? Yes. Da. Sretko Kalenić je Amigu napisao pismo. Gledaoci Fajtera su mi već pisali, oni koji su sa mnom u kontaktu, pa zašto vi ga recite da je to Luka Bojević. Kako je došlo do tog pisma koje su u novom izdanju knjige na 60 strana pismo? Da. Amigu, Luki Bojeviću, kako već? Kako je došlo do toga? Da, pa eto, ako kažeš da čitaoci tako kažu, da im neka varima volju, neka bude tako ili već neka da. Svako prosudi sam ko je u pitanju. Pa stvarno nismo očekivali da će biti toliko interesovanje. Knjiga je izašla u julu mesecu kad su bili godišnji odmori i stvarno je bila je odštampana u tiražu od 1000 komada. To se brzo rasprodalo i naročito posle emisije Fighter ljudi su stvarno zvali neprekidno i tražili kako mogu da nabave knjigu. Kada su prošli godišnji odmori, neočekivano su počeli ljudi ponovo da zovu. Meni je bilo čudno. Onda sam pitam ljude koji zovu. Oni su jedni drugima delili linkove i onda su gledali emisiju. I oni koji nisu bili u Beogradu ili na godišnjim odmorima, na putu, gde već, su se zainteresovali i tražili su knjigu. A već kako je prvo izdanje bilo rasprodato, da Sretko Kalenić je već razmišljao da pišemo drugo izdanje, dopunjeno. I tako je sve počelo. Reci mi, Snežo, ono što čitali smo razne komentare, obično ima i onih koji kažu jes, baš je Sretko Kalenić, to je sve Sneža izmislila. Snežo, ajde da rešimo prvo tu dilemu. Da, da, da. Pokaži nam rukopis i nastavka. Evo. Da. To je sveska, znači cela sveska. Evo sam. Na kojoj lepo piše Carta Abierta para amigo. Sretko je sam već dao unapred naslov tog nastavka. Znači, to ovo je njegov rukopis, ovo je rukopis Sretka Kalenića. Znači, evo, kako on to ispiše strane, on ima sad taj svoj specifičan stil. Svaka strana je označena crvenom, hemijskom, piše plavom, onda ne znam, ako nešto tumba već tu označi gde šta ide. A tumba? A tumba, da, ili ako se predomisli pa kaže nešto, odluči da izbaci s tog pisma, onda to izgleda ovako. A kasnije se seti pa ga dopiše. Da, da. Ili ako kojim slučajem ja sad kad to sve prekucavam, evo kada je, da vide gledoci, pošto su da, neki bili sumnjičavi pa rekli, ma gde to Sretko da piše, evo kad je završio 2. septembra 2022. To Snežana navodno izmišlja. Aha. Kada ja nešto promenim, bukvalno redosled reči u rečenici, sad kada prekucam ovaj njegov rukopis i to, ne znam, uredim, i odnese mu sad odštampano da on to pročita ponovo, pošto insistira na tome da sve isproverava. Onda on kaže, ako stane,
Nisam ja to tako napisao. Ali bukvalno bude promijenjen redosled reči u rečenici, nevjerovatno da pamti. Za one koji prvi put gledaju ovu emisiju, mogu da pogledaju i prvi deo, ali samo da spomenem, Sretko Kalinić je optužen i osuđen na maksimalnu kaznu zbog kao pripadnik ozloglašenog zemunskog klana. Yes, znači to yes, je. I da. On to izdržava u Zabeli. Da, u požarevačkom zatvoru da. Zabela, tamo je već 12 godina. Zapravo kratko vreme je prvo bio kada je isporučen iz Hrvatske, bio u centralnom zatvoru u Beogradu, posle toga u Zabeli i sve vreme je u Samici. Čak je i među komentarima bio jedan u kome se navodi da je to nemoguće da u Samici može maksimalno da osuđenik bude 15 dana mesečno sada, znači to navodno tvrdi da je to istina, i da on boravi sa dva osuđenika u sobi, eto da, sad kao navodno i to izvrnuto. Da. Činjenica je da je on stvarno u Samici, da je on 22 sata zatvoren, i da samo 2 sata ima pravo na šetnju, znači tad ga izvode van Samice, i u slučajevima naravno kad mu dođe advokat u posetu, kad mu dođe rodbina, ili onda ga isto izvode. On ima pravo, ima 2 posete od po sat vremena, tada mogu da mu dođu rođaci, i ima svakog drugog meseca po 3 sata tu porodičnu posetu. Zapravo kaže da mu je to sve uskraćeno, da je sad pre mesec dva dobio, ponovo ga je vaspitačica zvala i saopštila mu da je dobio ponovo, da mu je vraćen taj status, da ima svakog meseca posetu od po 3 sata. Međutim, to je naknadno u upravi zatvora ostvoreno. Da, to piše u pismu, da. Tako da je ponovo zapravo na tim, uslovno rečeno, sankcijama. Da, pre nego što pročitam dva, ajde ne upotrebim tabloidno šokantna, ali stvarno iznenađujuće tvrdnje na početku svog pisma, ponavljam još jednom, pisma na 60 strana knjige, nastavka knjige, koji su pravi razlozi? Šta je tebi Sretko rekao? Ovo moram. I baš da se obratim Amigu Luki Bojoviću, kako već. Da, pa eto, iz svega zašto njemu? Toga, pa to ja mogu da prosto, neko moje viđenje, da je on trenutno najuticajniji čovek, zapravo najuticajniji čovek koga Sretko lično poznaje. I upravo iz tog razloga. Da. A opet jedan od razloga, osim toga, je što su oni stvarno bili jedno vreme nerazdvojni, jako dobri prijatelji i saradnici u tom već uslovno rečeno poslu. I da upravo iz tog razloga, kada on kaže u tom pismu, ono prvo što je napisao, što bi mi rekli novinari, lead, je bio da je odlučio da mu oprosti. E da, ja ću sada pročitati, molim te, citiraću reči Sretka Kalinića kojima on počinje ovo pismo. On kaže na početku, molim te, evo, ja ću pročitati dva pa ti prokomentariši. Na samom početku pisma ide ovako: tebi sam, amigo, odlučio da oprostim. Onaj susret gde nikako nisi smeo da budeš. Jer možeš da nam kažeš na šta je mislio, koji je to susret, gde to da, to je ovaj bio, nije smeo da bude. To je bio susret u Zagrebu kada je, kada je Sretko bio u bekstvu, još uvek naravno, bio na, kako on kaže, najcrvenijoj poternici. To je bilo mesec i po dana posle ubistva Jurišića u Španiji. On je napisao u knjizi da mu se neke stvari nisu svidele i da je posle toga napustio Madrid i vratio se u Zagreb. I mesec i po dana posle toga da je amigo došao sa jednim svojim drugom kod njega u Zagreb. Da su se tada posljednji put videli i, kako kaže, pozdravili smo se i oni su otišli u Beograd da obave neke svoje poslove. I sad, po meni, čim je on rekao pozdravili smo se,
Znači da su otprilike imali dogovor ili da je to bilo prećutno da svako ide na svoju stranu i da su se razišli u tom trenutku. Ja bar tako tumačim kad navodi to pozdravili smo se. Međutim, da se i posle tog pretposlednjeg, odnosno susreta tog rastanka, Amigo pojavio, kako on kaže, na jednom mestu gde nikako nije smeo da bude po pravilima njihovim. Najverovatnije, odnosno Sretko je posumnjao da ga je on i mimo tog njihovog prećutnog dogovora pratio sa još dvojicom momaka i da su po njegovim sumnjama imali neke... U Zagrebu, jeste, je tako? U Zagrebu, da su imali neke planove već, da je to bilo nešto neprijateljski, da kažem, nastrojeni tako. Jer ako su ga pratili i da ih je video u ćošku i to slučajno, da su se, znači, kako u žargonu rečeno, štekovali i čekali da on tu da nađe, jer stan u Zagrebu, taj štek stan, kako on kaže, oni su imali više tih štek stanova, recimo on je boravio u Zagrebu isto vreme kada i Miloš Simović, kako ga on zove, Derpe Glavati Simović, ali da je svako imao svoj stan. I recimo jedan podatak koji mi je ispričao da on, da je uvek išao različitim putevima do tog stana, upravo da bi bio siguran i da bi sprečio da ga neko prati i da ne otkrije gde je taj njegov štek stan. Nastavlja uz konstataciju da je posle dugo razmišljenja, pa kaže, posle dugo razmišljenja, oprostio sam ti što si naručio moje ubistvo, ali nisam oprostio onom što me upucao, niti ću to ikada učiniti. Znači, njemu je oprostio. Nije ovaj koji je upucao Simović, ili tako, to već nije tajna. Koji su to razlozi da mu Amigo ili Luka naruči ubistvo Sretka Kalinića? Gde su se oni mogli sukobiti u poslu ako su imali tako korektne odnose da dođe do te tačke da mu naruči ubistvo? Pa, pretpostavljam u poslu da opet neko nije ispoštovao onaj prvobitni dogovor kako je sve bilo zacrtano, a da je kod Kalinića sve striktno i kako on voli vojnički da kaže, jeste vojnički, da pravila moraju strogo da se poštuju i da je mu je verovatno zamerio nešto, nije mi rekao šta. Pretpostavljaš, ta lokopara. Da, najverovatnije da je reč o tome i da je tako došlo do sukoba i da on sumnja upravo da iza tog pokušaja ubistva kada je Simović pucao u njega, sleđe je pucao, baš mučki ako su bili, a to zajedno su se krili, bili nerazdvojni, verovao da mu je i on prijatelj, da je zapravo iza toga da stoji Amigo kao naručilac. Ali eto, vreme će pokazati. On sada upravo u ovom pismu kad kaže oprostio sam ti i pozivam te da dođeš kod mene u posetu, pretpostavljam da on sad hoće lično da se pogledaju u lice i da mu on to kaže, ili i sve to što mu zamera, evo ovo što mi sad da se pogledaju u oči, ovo što mi sad nagađamo, da zapravo da jedan drugom kažu lice to šta jedan drugom zameraju i da zapravo očekuje kad kaže da ću ti adresu da odeš kod čoveka da nađeš jednog od one trojice koji više navodno ne postoje, koji se vode kao ljudi koji ne postoje, i da ga dovedeš ovamo. Sad i to može različito da se tumači. Da li zapravo, kad on kaže opraštam ti, ali nema ništa za džabe, očekuje da i on njemu na određen način pomogne. Ali kad kaže dovedi tog čoveka ovamo, za njega kaže da je spreman kao životinja, kako navodi u knjizi, da ne čita štampu, nema telefon, internet, ne gleda televiziju, samo vežba, i da je maksimalno odan.
što opet po meni može da se tumači da on zapravo Luki daje savet da može na tog čoveka da se osloni. E sad, ako je u jednom trenutku taj čovek od poverenja bio Kalinić, on mu sad, pošto je on iza rešetaka, on mu sad kaže, evo, dovedi tog čoveka pa ćeš imati opet čoveka od poverenja ako ti meni učiniš neku drugu uslugu. Ajde sada malo da se pozabavimo. U silne epitete za razne ljude, ajde malo da popričamo o imenima koji se kriju iza pseudonima, za koje se može zaključiti ko su. Ne možemo to da tvrdimo jer onda je hteo. A neki su hteli da im spomene ime, je li tako? Jeste, doćemo, jeste. Ajde prvo o tome. Evo, Šešelj je rekao, pa spomeni me, čoveče. Jeste. Ispričaj. Jeste, da. Profesor dr. Vojislav Šešelj je rekao otvoreno čak meni u telefonskom razgovoru, prenesite Kaliniću da me slobodno u ovom drugom izdanju knjige navede da sam to ja. To je u onom delu knjige gde je naslovljenom Srbin, vidiš, ja trenutku ne mogu se setiti, pa ajde ponovit ću. Koji je izbegao najpoznatiji Srbin koji je izbegao metak, da je kada sam ja pozvala gospodina Šešelja da mu poklonim knjigu, jer me Kalinić zamolio da mu poklonim tu knjigu, pošto živim u Batajnici, pozvala sam ga, međutim on je rekao, tad se nešto nije osjećao dobro, rekao je doći će njegov sin Aleksandar i zahvalio se. Kada je pročitao tu knjigu, pozvao je i potvrdio je, zapravo prepoznao se, rekao da i podaci koje je on imao iz svojih izvora ukazuju da je to tačno i znao je da je prvobitno Todor Gardašević hteo da ga ubije, a da je posle toga i Sretko Kalinić dobio taj zadatak, zapravo da je odbio. Kalinić kaže da bi mu to bio jedan od najplaćenijih poslova, ali on to nije hteo jer je, kako objašnjava, Šešelj je pomagao njegovom narodu. On kaže njegovom narodu, zapravo pomagao je Srbima u Krajini i da je to bio osnovni razlog zbog koga je on odbio. Iako je bila suma, mogu samo da kažem, reč je o milionskom iznosu, da ne preciziram. Dobro. U knjizi se takođe, kad smo već kod političara, pominje ministar. Ministar često u pismu pominje tog ministra u afirmativno, on mu ništa ne zamera i stalno tog ministra stavlja u kontekst Čičoline, gde očigledno aludira na ženu ovog Miloša Simovića i Acinu ženu Aleksandra. I sad taj trougao ministar Čičolina, Acina žena, stalo se, i on kaže, ma ako svaka mu čast, što je sa njima i ovo i ono. E sada, mnogi su na prvo čitanje rekli, ha, pogotovo kad je i Sretko malo je otkrio, u novoj podeli karata, njega nema u novoj vladi, što je mnogima potvrdilo da se radi o Zlatiboru Lončaru. Zašto on onda misli da je ministar super lik? Da, pa evo, ja sam ga to pitala, naravno, čim neću knjizi da otkrije ko je, možda će naknadno, ali ne znam, sačekat ćemo, nije hteo da kaže, samo taj ministar o kome priča i piše, on ga iz milošte čak zove ministar i kaže da mu, upravo to što si rekao, da mu ništa ne zamera, čak kaže na zdravlje mu bilo, jedina zamerka bi... Jedino bi mu zamerio u slučaju kada bi pomagao Milošu Simoviću, koga da. On uporno zove Derpe Glavato. Zapravo taj nadimak je Miloš Simović dobio od Dušana Spasojevića i onda su to svi članovi zemunskog klana prihvatili i tako su ga pozvali. Kada već govorimo o tom prepoznavanju, evo, ovo je jedno pismo koje je Sretko napisao naknadno za novine.
evo 5. decembra ove godine i sad ovdje je naveo ko se prepozna u knjizi, a ima želju da mu se ime objavi u javnosti, bit će mu objavljeno ime, kao što se prepoznao profesor Šešelj Vojislav. I sada ovdje je naveo jedan komentar da se u delu knjige pod naslovom Ludak sprečio ubistvo krupne zverke. Kaže da su ga mnogi pitali i tamo osuđenici, već prijatelji i rodbina sa kojima je u kontaktu, da su njihove pretpostavke da je to Rade Marković. Jer on u knjizi navodi da je to krupna zverka koja se nalazi na izdržavanju ove kazne od 40 godina u Alcatrazu. Međutim, on sada navodi ovde da to nije tačno, da se ne radi o Radetu Markoviću, već o puno krupnijoj zverki, ali opet je izbjegao da kaže ko je to, ali u knjizi navodi da je to, kaže, čovjek koji je pravio kriminalce i da je, koji je naručivao ubistva, samo je to naveo. To sad pa ko je upućen može... Da, jednom si mi u skafu rekla da ti je također jedan političar potvrdio da taj ministar yes. Da taj ministar ima neke veze sa famoznom Čičolinom i Jacinom ženom. Jeste. Jedan političar mi je potvrdio, zapravo rekao... Pa kao, to je stara stvar. Da, to se zna već 2-3 godine, kao svi pričaju o tome, otprilike u kuloarima. Kuloarima, ja da ponovim. O tome se šuška u posljednje 2-3 godine i detalj koji mi je on otkrio da ona navodno ima drugi identitet, da je promenila ime i prezime i da zapravo da bi mogla da sa tim dokumentima ulazi, zapravo da je po tim drugim imenom i prezimenom zvanično dobila posao u ministarstvu. Sad, koliko je to tačno, ja sam pokušala da proverim, ali je ostalo eto samo na toj... Znači, nije nemoguće da pod tuđim imenom i promenjenim imenom i prezimenom Čičolina ili Jacina žena, jedna od njih dve, rade u ministarstvu, da. Moguće je, kao što znamo da je to kriminalci koji žele... Ako to političari časkaju između sebe, pa, gde ima dima ima i vatra. Jer ako znamo da kriminalci koji žele da se, ne znam, pritaje neko vreme, oni uzmu ženino prezime i prosto da ih ljudi ne prepoznaju ili kad daju negde dokumenta zvanično da se... odmah na prvi mah ne sazna da su to oni. Da su to oni, da. Jedna od ličnosti koju Kalinić baš razapinje kroz ovo pismo Amigu je i Nenadović. Uz 2-3 prefiksa ovakav onakav, Nenadović, pa Nenadović. Nenadović je upravnik Zabele ili šta već? Ne, on je bio načelnik službe obezbeđenja u Zabeli i on je pre godinu dana umro. Ne znam, bila je informacija u dnevnim novinama da je, čini mi se da je čak bio, da li ga je smrt zatekla u streljani ili neposredno posle toga, da je voleo da odlazi u streljanu da vežba, ali da je taj sukob... bio konstantan između Kalinića i Nenadovića i da je, kako je meni ispričao Kalinić, da je njemu Nenadović, da je pokušao da ga uvuče u neke prljave poslove, neke obračune unutar zatvora, zapravo da ga tražio od Kalinića da bude njemu na raspolaganju za te neke prljave stvari i da je on to odbio, da je bio izričit da ne želi da se upliće u bilo šta od toga što je on zamislio i da je posle toga krenula ta tortura. Bilo je to da mu je montirano da je pokušao da pobegne, zapravo on se samo istrgao čuvarima koji su ga odvodili iz tog dela Zabele gde su posete. Njemu je trebalo da dođe prijatelj u posetu i kada je saopšteno
da je prijatelj vraćen sa kapije, da mu je rečeno da ne može da uđe. On se iznervirao, tada se istrgao čuvarima koji su ga držali, drže ga za nadlaktice, potrčao nekoliko metara i onda je rekao: poručite vašem šefu da je to zbog prijatelja koji je vraćen. Mm-hmm. I drugi disciplinski postupak u Zabeli je pokrenut kada je, opet kako on tvrdi po nalogu Nenadovića, kada je odbio da obuče zatvorsko odelo drugog osuđenika, jer on nosi svoju onu vojničku uniformu, i kada je trebao da ide na suđenje ovde u Specijalni sud u Beograd, oni ga inače, kad god ga izvode iz samice, on ide u drugu prostoriju gde ga skidaju do gole kože i pretresaju. I onda su mu saopštili da mora da obuče to robijaško sivo odelo. On je odbio i rekao da neće da obuče, jer ne zna ko je to nosio, jer je alergičan kad obuče odeću koju je neko pre njega nosio. Tada su ga na silu obukli i ponovo su pokrenuli disciplinski postupak zbog toga. Tako da je eto ta... Znači, razloga je na pretek da toliko žuči izlije. I u knjizi i u razgovoru sa tobom, to si mi isto jednom pričala, insistira na tome, da, to smo mi spominjali u prošloj emisiji, da Dušana Spasilića zaista niko nije zvao Šiptar, sem Beba Popović i ekipa posle atentata. Yes. Ali u ovom pismu opširnom, otvorenom, spominje se jedan zanimljiv detalj. Poznato je da Dušan Spasilić bio jako ponosan na svoj vozni park. To su bili i Ferrari i razni automobili, a takođe i na motocikle, motore jake, čuvene Harley, Harley Davidson ili koje već. Da. I on tu spominje, pa kako to da ih sada vozi Čeda Jovanović, političar koji je dovođen u vezu. Da li mu je to poklonio pokojni Dušan ili šta znaš o tom? Iznenađujuća priča. Da, to je tačno. Da baš upravo to stalno naglašava, da niko od članova zemunskog klana Dušana Spasevića nije zvao Šiptar. Da je to bilo zlonamerno i da ga je tako prvi prozvao. Da bi odio javnosti bio. Ljubiša Buha Čume, jeste. Uh-huh. A da su ga svi u zemunskom klanu zvali Duće ili Dušan. Da. Što se tiče tog voznog parka, da je voleo izuzetno da kupuje skupe automobile, da je u tom voznom parku imao blindirana vozila, Ferrarije, i da između ostalog i nekoliko tih skupocenih motora. Čak mislim, ispričao mi je Sretko da je on to po narudžbini, da su mu isporučivali, da su izuzetno skupi. Zanimljiv detalj da ih on recimo nikada nije vozio, ali da je voleo da ima i davao je prijateljima da ih voze, ali je sad, ne znam, nepoznanica, ili da ne kažem tako glupo zvuči, ne znam, nije utvrđeno zapravo da li je Dušan te motore poklonio Čedi ili ih je on samovoljno prisvojio posle ubistva Dušana Spasojevića, tako da to ostaje to pod znakom pitanja. Ima jedan isto anegdotski deo, baš o odnosu Dušana Spasojevića i Sretka Kalinića, kad je posle bolesti, u stvari ono kada se povredio Kalinić, povredio kičmu i tako dalje, i hteo je da ide u banju i obratio se Dušanu Spasojeviću i rekao mu: e, moram da idem malo u banju da se oporavim, na što mu je Dušan rekao: a ja ću reći, ti si dama, nemoj ti, jebeš banju, idi u Monte Carlo. I sredio mu, je li tako bilo? da. Pa jeste, to je bilo posle saobraćajne nesreće. Sretko je to opisao u prvoj knjizi, kada je majku vozio u Suboticu, pa da su se isprevrtali kada ga je jedan vozač zakačio, i da se dugo posle toga mesecima oporavljao, čak da je imao šipku u kičmi. Mm-hmm. Kada se donekle oporavio, lekari su mu preporučili da ide u banju, on se obratio Dušanu, misleći on je, poznaje on je iz tog dela Srbije koji je, eto, bogat banjama,
i pitao ga koja je najbolja banja za to, za oporavak, on mu je upravo to rekao, ma kako, kaže, banja, idemo mi u Monte Carlo, može nam se, jer je on voleo eto to da pokazuje da iako da je Dušan Spasović rođen u kraju gde je Sijarinska banja najbolja i tako dalje, ali može nam se Monte Carlo. Jeste, jeste, otišli su i to je izabrao najskuplji hotel u Monte Carlo. Da. Jedino, evo, detelj koji mi ispričao da su išli Peugeot, kada sam ja pitala pa zašto Peugeot od tih silnih automobila koje ima, nije hteo da privlači pažnju, ali da je tamo opet voleo da kad sedne u restoran da naruči najskuplji šampanjac i da to budu najmanje dve flaše dok sede, tako da eto, ostali vide tu ta gospoda ko je on i koliko ima novca. Da. U knjizi i u pismu ima stvarno anegdota koju on piše. Jedna od zanimljivijih je i kad su bili u šteku, u opasnoj situaciji, kako se kaže, u štek stanovima, a u jednom trenutku mu je Sretko je Simović rekao, brate, može da se kupuje na popust. Dobio sam popust. Šta da, to? Da, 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 nevjerojatno, da. Da. To recimo, to mi je ispriča, bili su u Zagrebu, u Bekstu i da su obojice imali lažne pasoše, kako to već ide u takvim situacijama, ali da i u tim lažnim pasošima imaju svoje fotografije. Ali je Simović otišao u jedan od tržnih centara ili u supermarket gde su obično kupovali namirnice, hranu i dao je svoj pasoš da bi dobio tu karticu sa kojom ostvaruje popust na svaku narednu kupovinu i time se pohvalio Kaliniću. On je rekao, kaže, brate, dobio sam popust, idi ti. I on mu čudu rekao, da li si ti normalan, tu su kamere, pokazuješ svoju kako fotografiju. Znači, najmanja sitnica, glupost, zapravo nepromišljenost da je mogao zbog toga da padne. Jer je Kalinić vodio strogo računa da eto, ne koristi internet, nikada nije koristio internet, telefon, samo sa govornice je pozivao. Isto je to opisao u knjizi da se Simović dopisivao, kad kaže Simović, on uvek to potencira, DRP Glavat i Simović, zapravo su ga svi tako zvali u zemunskom klanu, taj nadimak mu je dao Dušan Spasojević, zapravo od Milja ga je tako zvao, jer im je on prepričavao neke svoje dogodovštine, pa ga je ovaj tako krstio. Da se dopisivao preko interneta sa jednom devojkom sa Novog Beograda, i kada ga je ona pitala čime se baviš, on je rekao da je trenutno u Zagrebu, da je navodno neki biznismen. Ona je ga pitala, pa dobro, možda dođeš u Beograd da se vidimo. On je rekao, ne smem da dolazim u Srbiju, u problemu sam. Opet ona nije odustala, ona je rekla, pa dobro, kakav si ti to firmaš i lovatora da ne smeš da dođeš. I onda je on čak priznao njoj ko je, rekao imenom i prezimenom, ko je zapravo, pre toga je ne, ona je posumnjala i rekla da ti nisi možda jedan od onih odbeglih članova zemunskog klana. Kada ga je to pitala, on je onda potvrdio i rekao da je Miloš Simović. Bože. I posle toga, kada je shvatio šta je zapravo uradio, da to može samo njemu, da to njemu ide na štetu i da ona može da prijavi policiji ili šta već, da bude uhapšen zbog toga, on je nju pozivao da dođe u Zagreb i čak Kalinić tvrdi da je njemu rekao da je imao nameru da je navodno ubije kada dođe u Zagreb, upravo zbog toga što je ona otkrila njegov identitet, ali da je devojka srećom odbila taj poziv i da nikada nije otišla na taj susret. U ovom opširnom pismu, da ponovim još jednom, na 60 strana u knjizi, Sretko nam i otkriva detalje kako su trenutno neki pripadnici, ovde konkretno radi se o istaknutom članu Crvenih beretki, koji je isto optužen, osuđen, Rambu. Da. Da trenutno živi na vodi, kao, da li je to protest ili je opredeljenje?
Da, baš na vodi, kao živi da. I jede svaki 21. dan, je tako? Jeste, jeste, da. Pa on ima, prosto sam je izabrao, znači nije to nikoga na to nije prisilio. Izabrao je taj režim ishrane, da trenira jogu, da ima svoj ritam, ne znam, kad sluša muziku, kad vežba jogu, kad ovaj... Čak se dešava da uopšte ne izlazi iz ćelije, prosto ne, nije raspoložena to. Iako ima pravo na te šetnje od 2 sata svakoga dana i da samo, kako kaže Kalinić, nek povremeno promoli nos kroz one rešetke i da se tako dovikuju, recimo kada je Kalinić u šetnji u tom zatvorskom krugu, onda tako mogu da komuniciraju. Zanimljivo je to, upravo on navodi u ovom ovom drugom delu, kako već svi zovu čitaoci knjigu, da je polako, i on tvrdi, zahvaljujući ovoj knjizi, pa vrlo verovatno da je i to doprinelo, da je počela da se ispravlja nepravda u Zabeli, jer je se desilo baš da je, evo, krajem leta, da su Nenad Bujošević, Rambo i Branko Berček, pripadnici JSO-a Crvenih beretki, koji su tamo u 7. paviljonu, dobili radne obaveze, posao unutar zatvora i da je to opet pomak neki da eto nisu po ceo dan zatvoreni. I da svakako ne zaboravimo, ono što su me najčešće pitali ljudi, a ja sam izgleda propustio u prethodnoj emisiji da te pitam. Na Korici. Da. Samo ispod imena iz fotografija Dušana Spasovića, Mileta Lukovića, Legije i Nikole Bajića ne piše izdajnik. Jeste. Jel ti to objasnio detaljnije? To smo jednostavno ostali dužni gledaocima. Zašto samo, koje je tumačenje Sretko? Zašto nije insistirao? Sretko u knjizi navodi da su on i ostali vojnici Legiji obezbedili siguran prolaz ispred mosta kod Dvora na Uni kada je Legija izvukao svoje vojnike iz neprijateljskog okruženja i da ga upravo zbog toga ceni što je pomagao, naravno izvlačio svoje vojnike i pomagao Srbima. Za Nikolu Bajića to stalno potencira da je čovek koji je lažno optužen i da zbog toga osuđen je na 40 godina zatvora, da robija i on kao i Legija u Alcatrazu, to je zatvor u zatvoru unutar Zabele. Jedno od objašnjenja koje je on meni dao kaže da su zapravo da je opet za to optužuje Miloša Simovića, zvanog Derpe Glavati, tvrdi da ga je Miloš Simović lažno optužio, da je dao izjavu da je Nikola Bajić navodno umešan u ubistvo Zorana Uskokovića Skoleta, da je bio zajedno sa Sretkom kada je izvršeno to ubistvo. A objašnjenje koje je meni dao kaže da su Nikola Bajić i Zorana, koja je udata za Aleksandra Simovića, brat i sestra od strica, da su njihova braća, da su očevi Nikole Bajića i Zorane Simović rođena braća, da je to prvo koleno i da je zapravo tako ispada da je Bajić, braći Simović, zet. Da. Ali da je on pre nego što se Čičolina udala za Miloša Simovića, da je Bajić navodno bio u kratkoj vezi sa njom i da je to Simović mu je zamerio jer je jako ljubomoran, to nije mogao nikako da svari i da je upravo to glavni razlog zbog kojeg je on lažno optužio Nikolu Bajića da je umešan u to ubistvo. Da. Samo ćemo spomenuti... Mada je sve tu nejasno. Ako hoćeš da dodam, izvini, da. Da. Kalinić ističe to da je, recimo, velika razlika u tretmanu, da Nikola Bajić trenutno boravi u samici u Alcatrazu, koji je jedan od najstrože čuvanih
delova ovog zatvora pored sedmog paviljona, dok je Aleksandar Simović u takozvanom krugu, jer on može slobodno da ide iz jednog paviljona u drugi, da komunicira sa ostalim osuđenicima, dok je ovaj 22 sata zatvoren iza rešetaka. Tako da kaže da je to nehuman tretman, a da iza svega toga stoje lažne optužbe. Da je na taj način kupio taj status Simović, tako da. Simović, da, pa on tvrdi da je zapravo, bukvalno što ti kažeš, kupio taj status, da se za to, već ja sad za to nemam, naravno, dokaze, da. Ali kako on kaže, opet na osnovu tog, na osnovu podataka koje dobije unutar zatvora od drugih osuđenika, da se bukvalno to mesto u krugu kupuje za ogromne sume novca, da za to postoji cenovnik, navodno. Takođe, interesantno da je Nikola Bajić sada 6. decembra ove godine se susreo posle mnogo godina sa svedokom saradnikom Dejanom Milenkovićem Bagzijem, koji je došao konačno u studiju jer je bio pozivan nekoliko puta da svedoči za takozvanu prvu otmicu zemunskog klana. Reč je o otmici studenta Novaka Stevanića. Da. Reč je o otmici studenta Novaka Stevanića, mladića koji je imao u trenutku otmice samo 22 godine i koji je posle torture koju je preživeo izvršio čak samoubistvo. Da. Nikola Bajić je pokušao da iskoristi prisustvo svedoka saradnika koji se pre toga zakleo da će govoriti istinu. Sudija insistirala na tome kao i na svim suđenjima, to je obavezno, da svedok mora da pročita zakletvu i da kaže da će govoriti isključivo istinu. Pokušao je da iskoristi njegovo prisustvo i da upravo Bagzi kaže da li je on bio umešan u otmice zemunskog klana i koliko je zapravo on, da li zapravo, bitan, da li zaslužuje tu kaznu na koju je osuđen, da li je lažno optužen ili nije, da on to javno izgovori u sudnici. Međutim, Bagzi je to vešto izbegao, rekao je da nema direktna saznanja o otmici Stevanića, da zapravo zna samo da su Dušan Spasojević i Mile Luković u tom stanu porodice Stevanić našli sef sa mnogo novca zlatnog nakita. I tada ga je Bajić optužio da laže. Rekao je, on je tamo govorio istinu, a ja ovde nailazim na zid. Kad god ga je direktno pitao ko su ti policajci koji su pomagali zemunskom klanu, on je odgovarao kratko sa da ili ne, ili čak sudija pojedina pitanja uskratila. Kada ga je sudija pitala gde to tamo je Milenković Bagzi govorio istinu, Bajić je rekao u specijalnom sudu, kada je bilo suđenje za ubistvo premijera Đinđića, da je detaljno govorio kako se kamionom zaletao na kolonu kojoj je bio Zoran Đinđić, i rekao, evo ja sad ovde nailazim na zid, jer sve ono što je pokušao da zapravo istakne i da dokaže, nije, Bagzi to nije hteo da potvrdi. Da. A da ne, teo sam kasnije to da te pitam, ali sad kad smo kod Bagzija, rekla si mi jednom da ti je jedan poznati beogradski voditelj i urednik televizije poznate, potvrdio, rekao da mu je Bagzi potvrdio da je prva knjiga istinita. Jeste, jeste, da. Znači, čak da, kada su mene zvali da gostujem na televiziji, poznati voditelj mi je rekao da, Bagzi je, kaže, bio tu i pričao mi je, čak je rekao da je sve tačno, to što je napisano, da je tačno. Ukoliko god, ne znam, čitaoci komentarišu da je Sretko otkrio svega 15-20% onoga što stvarno zna, ali da je Bagzi rekao da sve što je napisano u knjizi da je tačno,
bez obzira što on njega ni malo nije štedeo, čak niti je bilo koji događaj situaciju ulepšavao. Isto je potvrdio i Čedomir Jovanović, političar, kada je gostovao u jutarnjem programu u televiziji Kurir, takođe je rekao da sve što je Kalinić napisao je tačno i da je čak isprozivao Zvezdana Jovanovića, nazvao ga životinjom, rekao da je tokom rata na Kosovu pucao u životinje, ostavljao ih da iskrvare i da umiru u mukama, i pritom navodeći opet da su sve činjenice tačne, iako i Čedomira proziva u knjizi. Takođe i... To je interesantno. Da. I Čedomir kaže da, knjiga je okej. Da. Ali sama si spomenula ni jednu lepu reč, čak naprotiv, nema za Zvezdana Jovanovića. Da, da. A Sretko, u pismu Amigu, drvlje i kamenje, izdajnik i šta već. Pa jeste, da, on kaže da je za Zvezdana imao ogromno poštovanje pre ovog događaja, pre atentata na Đinđića, ali od trenutka kada je Zvezdan i njega, kako on kaže, lažno optužio da je, da mu je čuvao leđa i da je bio kod vlade Srbije, da je u Gepratovoj, da. Jeste, da je između ostalog i on zbog toga osuđen za učešće u atentatu na Đinđića, iako tvrdi, Sretko tvrdi da je u tom trenutku spavao u stanu na Voždovcu i da ga je Mile Luković zvao telefonom tek kada je atentat okončan, zapravo kada, i pozvao ih da dođe automobilom da ih odveze u Štek stan. Znači, to je njegova uloga, kako on tvrdi, da je da nije imao ništa osim toga vezano za atentat na Đinđića, ali da je uprkos i izjavi svedoka i svemu onome što se nalazi u spisima predmeta, što ide u korist te njegove tvrdnje, on ipak osuđen kao učesnik da je učestvovao u atentatu na Đinđića. Takođe, u drugom delu knjige, ovom novom delu, ako je jasno zašto se obrušio na advokata Boru Borovića kao advokata nekih njegovih neprijatelja ili kako već, meni ostaje misterija, to sam te i pitao jednom na kafi, što se obrušio na Vuka Draškovića i Danicu Drašković. To je ostalo nejasno ili čekamo novo pismo? Čekamo novo pismo, pa ukoliko on odluči da ih imenuje, onda ćemo o tome da pričamo. Bravo. E sada opet ide jedna neverovatna stvar. Zaista sve je iznenadilo. Radnje se dešava u Madridu. Amigo je u Madridu, Zemunci su u Madridu, to je 2004. 5. 6. godina, a u jednu prodavnicu gde ulaze da kupe naočare, pojavljuje se ko? Bez obezbeđenja. Da, pojavljuje se tadašnji ministar odbrane, jeste, Šutanovac. I da je Kalinić komentariše zapravo da je neverovatno da on kao štićeno lice koji je tad bio, mislim da čak Informer je to isproveravao, da je tad bila neka delegacija Srbije u zvaničnoj poseti u Španiji, da on kao političar mora da ima pratnju i da na njega motre, znači da mora bude čuvan, da bude bezbedan dok boravi u stranoj zemlji. Da su se oni iznenadili kada su videli da im je tu pored njih šeta. I da zapravo, dobro, to je naravno u šali rekao da nikada lakše ne bismo odradili, ali zapravo on nije bio meta, nego zapravo hteo je da ukaže na to koliko su Španci napravili veliki propust. Ja mislim da Šutanovac to sad možda sazna u emisiji ili u knjizi. Da je bio sa Zemuncima. Zvale su ga kolega mi je rekao, kolega iz Informera, da su ga zvali za izjavu, ali da nije želeo ništa da komentariše. Verovatno u čudu.
pri kraju ovog mega pisma Sretko Kalenić daje i čitaocima jedan fantastičan savjet. Ljudi, molim vas, vezujte se u kolima. Da, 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 on je neverovatan, ali dobro, eto, opet neko bi rekao, neverovatno je za čoveka koji se bavio tim čime se bavio, da eto sad razmišlja i da daje savete čitaocima. Ali da je on to iskusio kada je doživio tu saobraćajnu nesreću, kada su se oni njegova... Kad je kičmu ozbiljno... Da, polomio kičmu, mogao da ostane nepokretan. Bio je sa majkom u kolima kada su se nekoliko puta isprevrtali, sleteli sa autoputa, ali tuđom krivicom, ali on priznaje da tad nije bio vezan. Da je bio vezan, rekao je, ne bi mu bilo ništa. Ba, moguće da je da bi prošao bez ne tako teških posledica. I ono što je takođe jedan zabavni deo, ali dobro, da se on obraća Amigu, uverava ga, Amigo, da li si svestan da sam ja srpski Dostojevski? Da, da, da. Nudim se da Amigu, Luki, kome već, piše i biografiju. To je zanimljiv deo, uveruju u to. Da, da, da je on zapravo... To što kažeš, nudi mu da zapravo zna sve o njemu i da eto, ako je on voljan da mu dozvoli zapravo da pristane na to, da on može to da napiše umesto njega, koliko ga dobro poznaje. Sebe naziva srpski Dostojevski, dobro, malo Dobro, on sam to stavlja u tako interesantan kontekst. Da. Ali dokazala si ovim originalom da on to stvarno piše. Da. Dobro, ti to sređuješ normalno i tako dalje. Piše, da, ali evo, zanimljivo da on stvarno ga interesuje istorija srpskog naroda, da čita knjige doktora Jovana Dertića. Šta čita? Dejana Lučića, Kuelja, Dostojevskog, između ostalog. Najzanimljivije je to da čita poeziju Jesenjina. Čak mi je jedno mi recitovao to kad sam bila, dok smo pisali knjigu i taj materijal sređivali, da recitovao mi je jednu pesmu i onda mi je rekao da je... Zapravo mu je to pomagalo kada su ga u centralnom zatvoru po kazni odvodili u Samicu, dakle, to je onaj podrum. On je ispisao, pre nego što se naravno desi ta kazna, nije mogao da zna kada će biti kažnjen, da je on prepisao iz te jedne knjige koja je i na srpskom i na ruskom, pa on upoređuje, onda ima i prevod, ali isključivo čita na ruskom i dobro izgovara, da on prepiše recimo jednu pesmu na parčetu papira, da to ima u džepu i kada ga po kazni odvedu u taj podrum, da on to vreme koje tamo boravi iskoristi da tu pesmu nauči na pamet i da mu tako brže prođe to vreme. Da. Jednom si mi isto tako ispričala anegdotu kad vas dvoje komunicirate, a on kaže, ma nemam kad, idem kući da pišem. Da, da, da. To kuće u ćeliju. Čak mu se to dešava, da kaže, kući. Ili kad sam se vratio kući, nešto sam, prosto mi je bilo neverovatno, ali eto, on se posle toliko godina zapravo saživeo. Da. To je njemu... Ajmo, kad smo kod kazne, pre nego što idemo u završni deo, samo još ovo da te pitam. Koliko tebi izgleda realno, a i konsultovala si sigurno, možda kad si pričala sa Sretkom ili sa još nekim advokatima, koliko je realno to što se sve više podgreva priča da zakonski oni mogu uskoro da budu i oslobođeni? To što si me pitao vezano za ukidanje kazni, da je zapravo... oni bi po sili zakona i trebali da budu, da im kazne budu preinačene. Kazne od 40 godina Legi, ne znam, evo Nikoli Bajiću, svim članovima Zemunskog klana i ostalima koji su osuđeni na kaznu od 40 i 30 godina, da im budu preinačene na kaznu od 20 godina po sili zakona. Kao što su nekada smrtne kazne po sili zakona bile preinačene na
ovu kaznu od 40 godina onog trenutka kada je smrtna kazna bila ukinuta. A 2019. godine, 1. decembra 2019. znači sada je pune 3 godine, kako je usvojen zakon o izmenama i dopunama krivičnog zakonika i upravo po članu 5 stav 1, kako to, tu kampanju je pokrenuo Dragutin Vidosavljević, on je saradnik Odbora za ljudska prava iz Leskovca i bori se eto da to izađe u javnost, da se o tome što više priča i piše, jer kaže da po slovu zakona ispada da u našem kaznenom ne ispada, nego je činjenica da u našem kaznenom sistemu te kazne više ne postoje i da više, da preko 200 osuđenika u Srbiji izdržava te nepostojeće kazne i da to podhitno treba da se reši. To je nedavno istakao i Vojislav Šešelj, gostujući na televiziji Happy, kada je, eto, po ko zna koji put ponovio da mu je Sretko Kalinić 2 puta spasao život i naveo da će upravo zbog toga u znak zahvalnosti i onda se angažuje kao njegov pravni savjetnik zapravo i da pokrene tu inicijativu pred Ustavnim sudom da se nepostojeće kazne ukinu. I gospodin Šešelj tvrdi da zapravo članovi Zemunskog klana nisu ni mogli da budu osuđeni na kaznu 40 godina jer su ta krivična dela zapravo vremenski period kada su počinili krivična dela za koja im je sudio specijalni sud u Ustaničkoj, mogli da budu osuđeni samo na 20 godina zatvora, jer se uvek primenjuje blaži zakon po osuđenika. Ako mora da se bira, onda da. Snežo, ajde samo malo, ja pri kraju volim malo da relaksiram priču. Dok pijemo kafu, kad ćaskamo, ti mi ispričaš šta se dešavalo sve oko prodaje knjige. Ajde da krenemo da je jedan opasan tip došao da... Ti ga nisi na početku ni znala ko je to. Da, sad si upacetio, da. Tebe, da. A reći ćeš nam gde možemo da kupimo nastavak. Pa evo, da, možete kao i do sada da slobodno da pozovu gledalci na broj telefona 061-231-6570 ili broj telefona 061-231-6570 ili na Instagramu Sretko_Kalinić. Krajem jula meseca ove godine telefonom me je pozvao čovek koji je rekao da hoće da kupi knjigu. Zapravo je rekao, poslao sam momka da kupi knjigu. Ja sam mu rekla, evo, nisam trenutno, sam u pošti, šaljem knjige. Upravo sam se i zatekla baš na šalteru pošte. Evo, gde ste vi? Pa da se nađemo negde gde nam je najbliže. On je rekao, dobro, pozvaću. Ponovo je pozvao, posle nekoliko minuta zaključila sam da je baš nestrpljiv. I kada sam konačno došla da se sretnemo na tom dogovorenom mestu, on je nervozno pušio cigaru ispred automobila. Automobilu je sedeo mlađi muškarac, vozač, bodyguard. Vozač, i da, procenila sam da je i njegov telohranitelj, jer je, vidi se da je dobro, da je nabildovan i da je u formi. Rekao mi onako nervozno, puši cigaretu, baca je gas i dole, kaže, čuo sam da me Stoka pominje u knjizi. I ja sad, ne znam, rekao, dobro, izvinite, kako se vi zovete? I sad, kaže, gunđa sebi u bradu i dalje, sad to moram da tražim, da vidim gde je. Ja sad kad pitam, kako se zovete, misleći da mu kažem u kom je to delu knjige ili da mu na neki način pomognem. On je onako, naravno, vešto izbjegao odgovor, onako šmekerski, ma ne znam ni ja više kako se zovem, i seo u auto. I sad mladić koji ga vozi se nasmejao i onda sam ja rekao, ajde da se sad ja malo našalim. Ja se približim, pošto je bio otvoren prozor, rekao, kad budete imali nešto zanimljivo, ako budete imali nešto zanimljivo za novine, vi pozovite. Ako pogleda samo i ode. Kada sam opisala Sretku kako je izgledao,
on mi je rekao to nema ko drugi nego Zoran Nedović Šok, tako da eto. Da. Da i on lično kažu, došao da kupi knjigu. Dobro, a tu se Sretko uverio koliki si ti fajter. To je. Ajde da se vidimo. Da ti prodam knjigu, a nikad ne znaš dobro, ali dobro. Pa to, da, dobro, ni stvarno nije bilo nikakvih neprijatnih situacija. Rekla si mi jednom da su neke kolege koje su htjela pišu tvoje knjige imali neke malo pritiske iz policije, ali... Jeste, to mi je jedan kolega ispričao da su ih zvali i to kaže prosto neverovatno da je to bilo recimo dok, već dok su oni pripremali tekst pre nego što je tekst otišao na prelom, sad to opet znaju kolege kako to ide, da su stizali pozivi, da su zvali ljudi koji su se predstavljali da su navodno iz MUP-a. Oni su tražili da se braća Simović ne pominju u negativnom kontekstu. Moguće je da su ljudi koji su zvali, da su se zapravo lažno predstavili i da je to neko koji je, ko je blizak Simovićima, da, se, da je rekao da navodno zove iz policije da bi bio uverljiviji. A meni je interesantnije da se to nije desilo kad je tekst objavljen, već dok je, se, dok je dok, pisan. Dok je još pisan, dok je pripremano. I to u redakcijama Beogradskih dnevnih novina, strašno. Znači da je opet procurela ta, opet, znači, ta informacija da se piše tekst. Da su bili znači, čak pozivi... Znači iz redakcije pevao nekome. Pričao jeste. Da, se je hteo da se pohvali ili opet što ti kažeš pevao, što bi rekli u, u filmu Južni vetar. Neko nas je pevao. Da su zvali opet s druge strane ljudi koji su se predstavljali da su iz Ministarstva pravde. Da. A oni su insistirali na tome sad opet i to pod velikim znakom pitanja da li su zaista to ljudi iz ministarstva, da se ne prenose delovi knjige u kojima se u negativnom kontekstu pominje to njihov kolega, znači Nenadović koji je bio načelnik službe obezbeđenja. I još jedan detalj, to sam ti isto ispričala, upravo kad smo tebi nosila knjigu, prvu knjigu kad smo se vidjeli na kafi, pozvao me čovjek koji se predstavio i rekao zovem iz ministarstva u Nemanjenoj. Meni je bilo čudno baš da se tako i prerekao, izvinite, eto, znatiželja prosto, otkud to da ste se vi zainteresovali, kako se zovete, on kaže, ja sam Pera iz ministarstva, naravno. Nije hteo da odaje. To je Znušićeve komedije, yes, Pera iz ministarstva. Da. I onda je stvarno sišao, ja sam prolazila Nemanjinom dok sam dolazila ovde do Slavije da se s tobom nađem, stvarno čovjek sišao iz zgrade i... preuzeo tu knjigu i onda je rekao mene su samo zamolili da preuzmem knjigu. Zato je bio Pera. Ali imaš i novu jednu anegdotu sa posvetom. Yes. Evo, to će biti priča da... Da. Ispričao mi je vlasnik knjižare Dobra knjiga na Voždovcu koji je uzeo deo tiraža i njega su čitaoci, jer on šalje u inostranstvo knjige DHL-om i njega su čitaoci pitali da li mogu da dobiju da naruče knjigu sa posvetom ili sa potpisom Sreta Kalinića. Da, on je rekao da može, da će se potruditi da im eto to ispuni tu želju. I ja sam sad kad sam išla posle ovog, kada je odštampana ova knjiga, u Zabelu odnela, ne znam, 20 knjiga ili ne znam nija tačno, Sretko ih je potpisao, to odnela u Dobru knjigu i to se stvarno, to je planulo, jer su neki ljudi to već rezervisali. Pre 2-3 dana ih je pozvala devojka koja je tražila knjigu sa potpisom i oni su joj ljubazno rekli da su prodali sve ono što su imali, ali da ću ja eto za nekoliko dana ponovo ići u Zabelu pa da se strpi. A ona im je tad rekla, znate šta, meni knjiga hitno treba za poklon, ja sam policajka, recite vi meni gde Sretko Kalinić robija, ja ću lično da odem kod njega da on meni napiše posvetu. Tako da. Pa dobro, i to je zanimljivo. Da. Snežo, ne sumnjamo da će, kako sam sebe zove, srpski Dostojevski nastaviti da piše pisma, knjige, šta već, da ćeš ti, kako si se dobro i dokazala, ne samo u ovome, već u godinama koliko radiš Crnu hroniku, nastaviti ovu saradnju, tako da mogu već da najavim za određeno vreme i nove
emisije. Moguće da je da. Sretko razmišlja o svojoj autobiografiji, pa vidjet ćemo ili o nekoj da. Drugoj knjizi. Snežo, hvala ti puno. Ovaj razgovor ćemo nastaviti, a vi ostanite uz Kanal Fajter.